Zdravo narod, Ivan je ovde i čitav dan ću provesti sa detektorom laži na leđima, koji mi ne dozvoljava da lažem. Ivane, budi se, vreme je za školu. Ivane, vreme je za školu. Tata, već sam bio budan. Ivane, nemoj da me lažeš. Već je 9 sati. Kasnimo. Tata, ali tek je 6 ujutru. Zanima me šta bi se desilo kad ljudi ne bi mogli da lažu. Odgledajte video do kraja, bit će zabavno. Vidite, govorim istinu. Ivane, odlazim. Ukoliko želiš da kreneš sa mnom, požuri. Čekaj, tata, spremam se. Uvek padne na taj trik. One eternity later. Spreman sam. Ivane, da li si zaboravio da opereš zube? Ne, jesam. Operi zube, uzmi doručak i požuri. Narode, pretplatite se jer vaša podrška mi puno znači. Vidite, govorim istinu. I ako pređeš Sneška sa vampirom, dobit ćete promrzlinu. Ovo je jako dosadno. Hoj! Šta si to rekao? O, ništa. Ivane, kasniš pola sata. Lažete, kasnim samo 10 minuta. Narode, lajkujte video ako stalno kasnite u školu. Dakle, Ivane, zašto kasniš? Upao sam u kanalizaciju. Šta? Za kašnjenje i za laganje moraš da napraviš 554 zvezde skoka. Okej. 1, 2, 3. Nastavi. Jadan čovek. 346 minutes later. 109, 110. Imam ideju. Ivane, šta je to? Možeš ovo da koristiš. Hvala ti, ovo će definitivno pomoći. 120, 121, 22, 23, 25, 6. To je moja ideja. 7, 8. Večera. Koliko još treba da se skuva? 10 minuta. Šefe, čujem da lažeš. Okej, 20 minuta. A few moments later. Ukusno. O, polaskan sam. Da li je ovo prava italijanska pasta? Večera! Stiže. Da, zapravo ovo je italijanska pasta. Šalu na stranu, napravio sam ovu pastu svojim rukama. Stvarno, ti si kralj kuhinje. Otišao sam u raj sa ovom pastom. Da. Ovo su vaši testovi. Nadam se da niko nije napravio puškice. Ja nisam. Okej. Nadam se da je to sve. Kažu da kola nije zdrava, ali pogledajte koliko je samo korisna. Počnimo. Ivane, šta misliš o ovome? To je predobro, brate. Pa, obojice ste pali test. Šta? Ja se ne slažem. Svejedno niste položili zato što ste varali. Ne. Dobit ćeš jedinicu zato što si lagao i prepisivao. Hej, Tomaso, zašto je to svetlo zeleno? Ivane, moraš malo biti pametniji. Dobio sam 5. O, Tomaso, ko je to? Šta gledaš? Ništa, to je prijateljica. Idemo zajedno u razred. Ne brini, ne zanima me. O ne. Da li to je Emily?
Ne, apsolutno nije Emily. Da li si siguran? Daj mi to. Ne. Tomaso nema hrabrosti da je piše, tako da ću ja. Ivane, šta to radiš? Molim te, prestani. Ćao, Emily. Da li si poludeo? Poslato. O ne, Ivane, šta to radiš? Sve si uništio. O, pogledaj, odgovorila je. Šta je rekla? Pa, pozvala te na dejt. Okej, očekuje da ti nju pozoveš na dejt. Ja ću raditi ostatak. Okej. Srećno. Narode, ako tata sazna da sam osvojio samo 18 poena, završio sam. Moram nešto da izmislim. Zdravo, Ivane. Odlična igra. Pa, kako je bilo u školi? O, sve je u najboljem redu. Kako je test prošao? Da li možeš da mi pokažeš rezultate? O, da, naravno. Pogledaj, imam 81. Odlični rezultati, Ivane. Da, uradio sam odlično. Da li kriješ nešto? Ovo je moj pravi rezultat. Nema igara mesec dana. Šta? Ne! Ovo će biti lako. Ovo je veoma teško. Ne znam kako ovo da uradim, pa ću pozvati mog malog brata. On zna ovakve stvari. Halo, ne umem da složim svoj Lego set. Možeš li mi pomoći? Moj 4-godišnji brat je složio sve za 1 minut. Genije! Baš kao ja. Okej, to je nasledio na tatu. O, čekaj, Tomaso ima sutra rođendan i nisam mu kupio ništa. Halo, online podrška vama na usluzi. Volio bih da naručim iPhone 15 Pro. Nije dostupan. Da li ste sigurni? Možete li da proverite? Previše sam lenja da potražim. Šta? Halo, ne čujem te, uopšte te ne čujem. Mislim da nešto nije u redu sa vezom. Šta se dešava? Pa izgleda ništa od iPhone-a. Moram da smislim šta da dam Tomasu. Ovo je preveliko da ponesem. Ništa. O! Pa nije baš preloš, ali malo je u lošem stanju. Čekaj, zapravo imam novi iPhone. Možda nije skroz nov. Kome je danas rođendan? Meni. Srećan rođendan, prijatelju. Ja sam ti samo prijatelj. Ne, mislim najbolji prijatelju. Hvala ti. Da li je ovo iPhone? Da, tvoj sada. O, hvala ti puno, Ivane. Izvini, zašto je Marina slika na pozadini? Objasni mi, Ivane. Ups. Zaboravio sam da je očistim telefon.